Kažem, Dragana. To su te provokacije. Ne, ali nije, ja sam ti rekao. Samo da ti kažem. Samo minut i onda ti nastavi. Ja znam da je tu se nešto desilo kad su došli Bukilić i Teodora. I da li ti nešto pričala sa Lakićem, nebitno. I onda si ti u tom revoltu, verovatno što bi ja rekao, druže, došli smo ovdje komentarišom, boli me kurac, neće ja da ovdje strepim da će neko glavu da mi otkine. Imaš što to da kažeš. Ali isto tako ja sam samo rekao, komentariši u prevodu, boli te kurac, imaš prošlo se ne tiče da letiš iznad imanja. Svako što radi, radi sebi. Znači, onda si ti odmah počela da priča glavno ovo ono i, opet, i prva si počela da me vređaš kako za 6.000 eura i Sirija ono na ušivanje. Brate, to neko gleda. Nisi spomenula, nemoj da lažeš. Nisi ušivanje, ali si spomenula u kontekstu kao nešto za u tom... Ja sam rekla 6K Sirija. Znači to sam ponavljala u krug. Dobro, ali si tu još nešto spomenula u smislu i Napolju se znači, pričala si... Nisi ušivanje, ali si spomenula nešto i Napolju se pričalo o tome, ali nije se spominjala Sirija. Ne, ne, rekla si... Ne, Napolju, bože, spominjala... ja znam dosta informacija, ne iznosim. Ali to je glupo reći dosta informacija, druže, ja znam da sam čist po tom pitanju što se mene tiče. Kad god dođete iznesite, ja znam da sam čist, mene eno, pokušali su da me isprovociraju to, ja sam rekao za Teodoru, ne, ne može niko da potvrdi ono što nisam rekao. Naravno, mogu da se oglase, mogu ja da sad izađem, ispadnem sljedeće nedelje i kažem, ja smo imali, ne znam, seks izgubila sa mnom dete, na primjer, što ljudi su na to spremni da rade. Ja ti dokaži da to nije tako. Znači, ljudi su bolesni, ljudi će svašta da uradi. To ja i Mića što su imali, opet, nije u redu da ustane 10 ljudi, da me najstrašnije vređa dobacio. Ti suroše kad uđeš u raspravu, druže, u stanju si, malo po malo, to je sad tako. Da li ćeš za 3 mjeseca moći da se... Nije bitno, evo još minut i ti nastavi. Znači, jutros pare su mi nestale, znači ukrali su mi ceo budžet. Ceo budžet 2000 su mi ukrali. Ukrali su mi prošle nedelje 3000 što sam imao šteka. Mića mi ovo dobio me, druže, zaspom skoro u 9 i nešto. Usto sam, druže, u 5 do 12, jedan sam odšao u prodavnicu. Nebitno. I na sve to, druže, znači, čim se jedno kaže, nebitno, ja prokomentarišem jednu rečenicu, odmah ide, odmah igranje, reality, odmah ovo ono. Ne, druže, nisam to. Vidjela si noćas. Druže, meni ova svađa s Mićom jutros nije trebala. Ja sam imao 4-5 aktivnih izlaganja u emisiji. Ja to i ne gledam, sad pričam figurativno. Onda, Mića je usto, druže, meni je pojeba. Mene zaboli glava, zaboli me želudac. I na to se ovih, onda kreće bebica, krećeš ti, kreće Nemanja, kreće tuta muta, 5 ljudi ide za tobom. Džeha dolazi, live, a kako si? Naravno da me boli, da mi je krivo. Tako što s toga tiče s moje strane, računaj, ne da ja spuštam loptu, nego ja hoću zbog sebe. Zbog sebe te vidim, jesi kupila Nes? Nes, ne. Ne. Kafu? Ne. Večeras ćemo kupiti na žurci, Nikola. Imaš na žurci svega. Tako da što se mene tiče, ja nisam provokator, nisam nasilnik. Vidi, nisam te gurnula. Ti kad si zaletela mene, ja sam samo čvrsto stao tako ispalo. Nisam rekao da si me udarila, to je Uroš rekao. Ti se zaletla, to je bilo obezbeđenje. Ja ne mogu da kažem da si me udarila kad nisi. To su gluposti. To šta je ko rekao, to što će ko reći po imanju. Dođeš do mene i kažeš, Bože, da li si to rekao? A nemojte odmah da sudite. Ti znaš ovdje. Da, ja najstrašnije znam da uvredim. Ali te kako, lady, ti si čula šta su meni sve rekli. Noća, jutros je bebica mi spomenuo sestru, majku i sve najgore. Dobro, jesi završi. Naravno da me boli. Evo ovako, ja nisam skakavac. Nis. Ja kad kažem, ne dirajte me, ja znam zašto to kažem. Vi ovdje ste iznosili jedni od drugima svašta. Ja u sebi nisam ništa i neću ništa. Okay. Znam okay, kako reagujem kada dolazim do crvenog. Zabole me čoše koje u pitanju. Svi ste čutali kad je bila situacija sa Bukilićem. Muda su vam bila, znači nisu vam se vidjeli. Samo da kažem. Samo koja situacija? Za svaku situaciju sa Bukilićem ste čutali. Svi. Pa tamo sam rekla, A nije, sad opet greći. Zadnja situacija kad je bila, ja sam prije prokomentarisao, bio je Đedović je stojao na čelu. Sve kao gdje u pičku, moja smo gledali, šta trebamo ovdje stane trebamo niko. Da, komentariš. Ja sam rekao po strani, samo sam mu rekao to. Evo, samo da završim. A treba kažeš svi, kaži većina. Non stop si mi dobacivao za stolom, nikad ti prva nisam dobacila za stolom. Jer mene provokacija kao jeftina provokacija ne može da iznervira. A nismo mi baš, ne možeš reći od ja tog dana. Od... Mi smo imali 20 konflikata verbalno. Relativno od početka, ja sam tebi rekla svoje mišljenje o tebi. Ja stojim pri tom stavu. Ti si u karantinu još nešto bilo znači, komentarisala, da. Znači ja, pazi, ja neću da lažem. Imaš pravo ja da neću da pričam da tebi jedno, da sam ološ. A iza leća okay. Ti pričam drugo. Znači, za mene nije normalno da nekom uzimate roditelje, decu, usta, meni to nije normalno. Realist ja sam jednom dete uz usta Mariju Malivuku, posle milijardu izgovorenih reči da sam izgovorena. I to je to. Imate pravo. I pokajao se i izvinio. Ti u ovom trenutku mene nisi upalio maks. Veruj mi. Ni mene niko ovdje još do sad upalio maks, niti će. Samo zašto? Da ti kažem. Nisam došao lady da idem kući da se diskvalifikuje. To je razlika. Evo, imali smo priliku pre pola sata šta je bilo. Okay. Ja sam samo čovjek i neke stvari gledam real. Nisam nasilnik. I te kako mogu sam kažem i Mići i ovom onom kažem vidi boli me kurac, nek bude i ovako i onako. Ali da li sam jednom došao kod tebe, evo budi
Imaš primjer predsjednika. Milion provokacija si imao na moj račun, znači svaki put. Imao sam dobacivanje, komentarisanje za stolo. Svaki put sam ti spulirao. Ne, uvrede najstrašnije. Nemoj me zajebavati. Ko je najstrašnije? Najstrašnije. Uodabrani sam imali smo. Kad si ti nešto rekla, kad sam ti rekao, ali isto svaki na drugačije. Slušaj, ako za tebe nije uvreda kurva. Jesi da kažem, jer tvoj mami žao što si ti ovdje, tako nešto. Ne, uodabrani. Ajde, sačekat ću, ako je toliko, evo, sačekat ću, znači, ne treba mi... Kažem ti, a ja sam rekao na drugom, ne moraš gledati. Okej, neću, ja se vraćam na tu temu, uglavnom. Nećemo se vraćati, kažemo šta je bilo, bilo je, i ti si mene povredila, nije vređanje, samo psovka. Sad razgovaram sa tobom, evo, zbog Mići, ja sam njemu rekla, neću da idem da razgovaram sa njim, pa opet da bude ista situacija. Ne, ja bi s tom pričao i da nije ovo bilo s Mićom, zato što jednostavno neću sebi da dozvolim da mene neko ničim izazva. Što sam samo prokomentarisao, da si ti se upalila zbog Bukelića i Teodore. Ali ti ne znaš razlog zašto sam se ja upalila. Da, ali što nisi njima jebala mater, prva ti. Teodora bila tamo, jebi ja pred nego Teodorom. Nego Božo što je rekao jednu reč, nemoj da lupaš, nemoj da lupaš, Teodora bila tamo. Jedna uvreda što si spomenula Sirija i Šeska. Ja, to nije iz mojih usta izašlo prvo. Ali moraš da me vređaš. A iz tvojih usta evo, je ušlo. Evo, neko je rekao da si ti kurva raspala. Ja sad vam kažem, eto ti skoro raspala, ja sam čuo. Ne, niko nije rekao. Bukelić rekao izvinuo se. I rekao, jel vidite kakva je devojka, vidi se da nije. Znači, jedini izvinuo se. Znači, ako Mića rekao nešto, morate i vi svi da ponavljate za mene. Samo sekundu da kažem nešto, ovako. Znači, to nije ljudski okej. Ja tebe nikad nisam provocirala, nikad ti za stolom nisam dobacivala. Ali uvredila, da. Milion puta si mi dobacivala. Porobacije. Ti nisam uzela usta, nikad ti nisam išla na nisko. Danas sam prvi put ponovila Mićine reči. Prvo to nije poteklo od mene. Samo da završim. Ja sad pominjem oči Milene Kačanide što tebi izgovorila. Što mi je rekla? Ti garderoba jeftina, ne znaš da sam učiš ovo. Dao sam primjer. Nebitno. Nebitno. Ispred prodavnice je bila Teodora. Znači ja sam pred Teodorom prvo to rekla. Rekla sam ponoviti za stolom. Ušla ovdje, Bukilić bio tu, isto što sam ispred prodavnice ponovila tu. Ti ideš, vučiš munju na stranu, pričaš mu to, a pritom ja pred tebe rekla kod Bukilića. Ja sam stao pored tebe, ali ti si ga lamila. Ja sam rekao, čekaj da kažem šta imam. Ja znam kakvu smo komunikaciju imali i znam zašto mogu da mu se obratim. Kad se zaleteo na Lakića, ja sam krenula ka Nikoli. Tad je stao. Znači, tad je stao. Ne, bitno, da sad ne širimo, isto nisam ne dovršao. Ne, ja sam nešto htio da prokomentarišem, ne zlonamerno, ali to vi svi kad malo se iznervirate, vi sve shvatate lično i shvatate provokaciju. Ja drugi put imamo, glupalo. Ne mogu reći ja prvi put. Rekao, nije, ja sam ti to za moj tvoj odnos, boli me od sad iskren kurac. I te kako ću da komentarišem ovo ono, žensko, rekao sam zbog sebe, ne bi ovdje uvredio više, danas je 28. novembar utorak, ne bi uvredio zbog sebe, a ne zbog Miće, tebe, Žike, Pere. Meni ne smeta da iskreno. Mene komentarišeš. Meni ne smeta ni što će neko da mi priče DRK si munji, jer ja znam da nije. Da sam ja jednom rekao DRK si munji. Nijedno pitanje nije došlo, klip ali vidiš, nijedno. Ali vidiš, to nisi mi čula u svađi. Došlo kad sam rekao, da je munja laga. Isti, tu manipuliše s vama, ali ste vi krive. Sa mnom niko ne manipuliše, da, ali sam vidi, ja kriva jer sam dopustila da mi dođu imamo krevet. Pravo, ja prvi sam, mislim da je nešto bilo, jer je bilo prekriveno. To moraš mi ništa da čutiš loše. Kad ja pričam da bi me čuo. Ja sam rekla što se munje tiče, svi vi sa stolom možete da me pljujete, da ovo, da ono. Njemu ne dam jer laša. Kraj tačka. Dobro, on voli, eto, i onda je ustao za mene isto lagao da je njemu novina rekao za mene. Sa drugim svima možete. Ružno je, ružno je kad neko laže na tuđi račun. Ne vjeram niko prva, ne vrećam, ne provociram, znači ne, onda očekujem da imamo i da imam sa druge strane povratno. Ali umeš ti da nešto? Reci šta? Evo, sad ćeš možda reći nije tačno. Reci šta? Mi od kad smo ovdje ušli. Ja tebe nijednom nisam vidio, sem jednom kad se sprdala, ono bila dva dana pred nego što ćeš postati vođa, kad si išla, joj Bože kako si lepio, evo kad se sprdala sa svima, ne. Ti svako tvoje, ti si uvijek negativna i uvijek pričaš za ton i glas. To je tvoje mišljenje. Nije mišljenje, ja ti kažem šta okay, vidim i čujem. Uvijek si za stolom, u smislu, ti, ti za stolom vreme, imaš, možeš, znači a dobro ne računam na garnituri, ti sam za stolom. Ti ustaneš odmah, evo ako ja sada kažem, mene nećeš. To je moj stav. To je moj stav i uvijek će biti takav. Kad neko laže, kad neko izmiša, za prijatelje ću da poginem, u ljubavi ću da izginem. Znači ja sam to. Dobro, ovdje svi birate nema prijatelja, budimo iskreni. Ja sam odvojila ljude, znači ovdje, koje gledam kao reality prijatelja. Znači ovdje druže 24 sata, provodimo tajno. Ne, nisu svi tajno. Reality drugari, sve Maja Marinković. Drugar, prijatelj, šta god daje, da li ću napolju biti sa vama dobro ili neće, to ćemo vidjeti. Ovdje izdvajam ljude. I za te ljude koje sam izdvojila, ja ću da poginem. A ja imaš pravo, apsolutno. Apsolutno. Zato sam skočila kako je bilo. Svi čute za Bukilića, svi mu tapšu po ramenu. Druže, nije okej. Okay. Aj sad budi iskrena jedno. Evo sam da im da ćeš meni je biti žao iskrena. Što je Bukilić izašao. Iskreno. Žao mi je da se neutralan nije spustio. Sam, neću da spominjem. Ne, žao mi je iz, samo iz jednog razloga jer nikom ne želim zlo. Ne želim ja, ali da se samo jedno vratimo.
svako radi sebi. I nemam šta da žalim nekog, da li bi mene neko žalio. Pa ti onda prvi trebaš da kreneš od sebe. Ja samo kažem, ja ako psujem, ja to radim sebi. Ti ako si loša, loša si. Ako si dobro, dobro je sebi. Nemam šta, neću da spominjem Bukelića, nisam ja s njim ovdje bio toliki. A samo sam te ovo da ti kažem. Budi samo, da vidim sad, da, samo da li ćeš biti iskren. Mi smo zakopali ratne sekire, vidi, nemoj da mi je zbog Mića. Ja bih to možda popričao, tipa večeras pre žurku, ne bih sada. Ali dozvoli mi još samo minut i ti reći sve imaš, to je to da završimo. Znači, evo, samo da vidim da li ćeš biti iskren. Evo, da li bi ti ja i jednu danas ružnu reč izgovorio i da li bi uopšte i došlo obezbeđenje, si ti ušla, onako krenula si tu s viljuškom, ti ćeš ovo kad te imunja držu ne bi. Evo, gledaj sad ovo. Krenula sam da jedem. Dobro, ali si bila u crvenom tog, nemoš reći da... Veruj mi, ovo moj crveno nije. Ali gledaj, ma dobro, evo, nije ni moja, ali nebitno to, nismo došli ovdje da se tučemo, možemo se svađati, možemo sve... Ne, nego samo, hoću pitati, postavim, nisam da li ćeš biti iskren. Da li bi ti ja rekao danas Droljo, marš tamo Ološu, Džukel ovo ono, evo, budi samo iskren, da ti meni nisi ispred prodavnici u kući rekla Sirija 6K. Evo, budi samo iskrena. Ti? Da. Ti si mene, znači, evo, najiskrenije zašto to mislim. Svađao bi se s tobom, ne bi te vređao u tom kontekstu. Evo da ti kažem, ti nisi vređala mene. Evo što kažeš argumenti, daću ti argument. Zbog toga što si me najstrašnije vređao nazivao kurvo Droljo, kad ti ništa nisam uradila i nisam ti uvredao. A kad sam te nazivao kurvo Droljo? Za stolom. Za stolom 100 puta si mi rekao. Drolja, kurvo nisam. Kurvo sedi dole. 100 puta si mi rekao, kurvo sedi dole. Govorio sam ti sedi dole, ali kurvo Drolja sam ti rekao danas prvi put. I svađali smo se i izgovorio sam ti isto neke teške reči u kući odabrani. Kurvo Drolja ne. Ne kunjem se. Imaš sreće da se ne kunjem. Ne bih, ok. Kažem ti, iako sam ok. I to ovako, kurvo sedi dole. Ok, ako mi kurvo sedi dole. Nek bude, evo, nek bude. E to mi daje za pravo da stavim prst na čelo. Ja opet kažem, ja sam čovjek, ja mogu svakom da priznam šta sam uradio. Sa moje strane nije okej da pričam to, Sirija nije okej. Nije okej, pa naravno da nije okej. Pa naravno da, evo, izvini, znaš kad bi ja rekao? Lady Di 50 evra, da li je to provokacija? Možeš da me provociraš. Pa naravno da ne bi ostala imuna na to. E pa ne. Na taj vid provokacije ja se ne ložim. Dobro, okej. Završili smo priču, spustili smo, ja sam opet ispao čovjek, da ne misliš zbog Miće, zbog nekoga, niko od njih tu nije sjajan, Bajan, ja sam jučer rekao, Boža kad psuje, ja sam sve najgore, a oni kad psuju, znači oni kad psuju, oni su, znaš, to je razlika, sve uvrele je uvrele. Sad ću ti kažem nešto, ja cenim kod ljudi koji znaju da dođu, da pruže ruku i da kaže izvini. To jako cijenim kod ljudi, iskreno ti kažem. Neki ljudi koji su to trebali da urade, nisu mi uradili. Izvineš, da bar za neke stvari što si uradila. Za koje? I kad je sam te prva dirala, i kad je sam te prva provocirala, i kad je sam te prva... Počela. Ja sam sam prokomentarisao. Ne, ti si mene počeo da provociraš ispred prodavnice. Ja sam čak rekao koji ti je, šta se upalila. Slušaj, čuo si moj ton, odmah ideš na provokaciju. Nema veze, evo nek bude, evo ja sam uvijek tebe prvi vređao, ja sam tebe uvijek prvi provocirao, ja sam imao lošu namjeru, evo onda, ako je sve tako, ja sam došao prvi se izvinio. Kako ljudi nikad niko ne doživio od mene da ja nekog provociram? Kako? Ja ti pričam za mene. Ok, završili smo sa ovim. Poštujem, to je to. Drago mi ako poštuješ.